Filipe, da najavimo našu emisiju. Dobar dan, dobri ljudi, dobrodošli u Đukić Show, čekaj neki Đukić auto, samo da prođe. Prođi, Dragane, ne radiš ono što sam ti kazao. E, dobrodošli u Đukić Show, idemo sad kod Nade. Da vidimo, desine. Idemo da se vratimo. Četiri dana je rekla, oće. I? Sad je nešto ljuta. Do čega? Idemo da probamo, da će da gostuje kod Nade. Nemoj da nas iz otvara, bret. Opa, sine, sad ćemo dođe. Da vidimo šta nas čeka tamo. Ja se s njom nisam svađao, Filipe. Nego šta je bilo, jebate? Odjedno se preokrenula priča kao da nisam nikad zvao. Jel treba dobije možda, šta je bilo, brate? Ma gde znam, gde možda dobije, 55. godine. Babre na lutriji, ne možda? A, moguće, dobila ona jednom. 1998. je dobila Suzuki Maruti na Bingo. Stvarno? I gdje je taj Suzuki? Da, starijem bratu, on slupo i to je to. Gdje sad, levo, desno, pravo? Pravo. Pa levo. Da, pržim na to. Ovaj, valjda neće nas izbode nekim, brate, ovaj, kašikama. Ne, ona voli da psuje, inače. Nema veze, brate, ja isto. E, baš kad je neko napadne, ona zna kolenom da udari u jel. Kolenom? Što mi ste rekli, ponesem jajo, brate. Ma nećemo toliko da prilazimo. Da vidimo situaciju. Dobro, valjda neće, brate, svoju krv da, a? Neće. 100% neki rođaci, znači nema šanse da nisi. Tako je. To je poteklo iz jednog muda, što bi se reklo. Da. Je neko džabe, bre, dao. Gdje sad? Do kraja pa desno. Idemo na auto. Za ovim kamionom, da. Ujebot, idemo na auto. Pa nema put. Valjda nema murije. Murija. Šta je, nema, vezali smo se. Pa ja sam... Dobro, znam sve. Sve vezano, nego što sam pijam. Dobro, nemoj tome. Sve vezano, nego što sam pijan, matari. Opa, Đurđo. Kako bilo ovaj sinoć? E, nisam mogao da vas dodam, idemo. Pa ja ti šalim. Neće, bre! Ja ne znam da koristim TikTok. Si kao, uključi se, Žutiću. Gde sad, još pravo? Još, kažu što, idem. Evo, ja upalio live, brate, dobio sam 400 pratilaca za 2 sata. Imao su 400 i nešto ljudi u live. To dobro i loše. Pa to malo, 400 ljudi te gleda u live. Nemam pojma, je. Ne razumem se u TikTokove. A? Šta? Prozor, a? Idemo, Đurđo, javi ste, Bobane! Ne. Nema pojma. Idemo kod Nade, ne znamo šta nas čeka. Filipe, brate, imam... Trang. Nikad u životu nisam imao trengu, sad imam onako... Raste! Ne znam šta će biti. Tenzija. Jel ovdje desno je pravo? Ne, baš pravo. U, jebote, mi da odemo bre vamo, bre, da je murija jebote. Ma šta je? Idemo vamo na pa. Brate. Ja se kine se, sad idemo na prvi set. Ideš desnije, ne ideš na most, ne ideš desnije. Ne još, napad još, kazat ću ti, ne brinu. Volao bi da budem tri Đukić u emisiji, mislim da će ta emisija da pokine. Pa ja sam mislio da će biti. Pa vidimo sad. Šta je, svojim bratom, vidi ga, bre. Vežba, čovjek. Umereno kontinentalno vežbanje, s leva na desno. Pa, naravno. Valjda neće nadal da nas izotvara. Samo moraš kad siđemo dole, skroz na levu travu, skroz. Znači što ima lepo? Pa zato što ima na ovom semaforu levo, a blizu je. Znači mora se postaviš skroz levo. Ovo je bre Borča, bre. Nije bre, ovo je krnjača. Ovo je krnjača? Tu ti još malo napred metro. Ovdje živi Zorica Brunstig, bre. Ona je desno, ja levo, da. Ljubi, brat, u oči vrat. Pusti me, jeba. Si zatamio ta stakla, mamu. Stavio ga je rozu boju koji svaki dobro ima muškarac. Tu ćemo levo, Filipe. Tu levo, Filipe. Ovdje, a? Tu, za njim. Ovdje, a? Da, na tom semaforu. Dobro. I ja. I brzo stižemo, kod vrlo. Spremi se. Kažem tebi, tebe neće... A čekaj, što je ispalila? Ona je trebala kao da dođe u emisiju. Ne, bol. Četiri dana sam se dogovorio. I šta je rekao, ko je razlog? Svaki dan sam se čuo. Ono je, što ti meni ucenjuš, šta ovo, ne znam ni šta pričam. Jedno promenilo mišljenje, totalno. Kao da se nismo nikad čuli. A i moja sestra je to potvrdila. Moja sestra je zvala pre dva dana. Pohvalila se kako će gostovati kod nas u emisiji.
I odjedno se pokrenu. Čak i je rekla da će da nam kuva jednu epizodu. To mora da su hormoni. Šta je? Nema šta drugo da bude, brate. Jednom to ti je kod žena karakteristično. Jedan dan top, jedan dan ovo. Op, 4 dana je bilo sve super. Mestimično sam pogrebno. I danas snimamo, evo šta mi napravila. Daj mi tu vodu, ljubite je, brat. Znači, osušio sam se kao, brate, džigarica. Kako je da novak? Vezam se. Brate, svinja sam se ukenjao kao svinja. Hristos voskrese! Šta ima? A? Viš ti šta ti je, a? Koja mašina, bre? Ja? I ti i ja. Svaka čast, bolci. Aj na pivo, bre, mamo im. Ale već me si vidio. Znači me slovo. Ovde? Poznali nas ti? Nema, bre, loš mi, bre, svi te prepoznaju ovde, brate. Uje, tebe. O, brate, aha. Ja mislim da mi nije stojzno. Ovo je kao u Bronxu, maturi, kad sam bio... Pa skopali su radikalizacijom i kada završi. Pravo, a? Pravo. Ujeba. Prođeš i onu veliku zgradu, ću te reći. Trebali smo neko obezbeđenje da povedemo, brate. Tamo nas čeka. Da, a? Ujeba te. Vidi zgrada što je, brate... Ne, derem zgradu, to sam ja radio. Stvarno? 3 sprata, isto. E! Stopiram. Mašallah, mašallah. Vodu i struju, nisam drugo. Ujebote! Lako. Gdje me i niza kao to, kao ja. Ovo mora čistoća da prođe i tu je nada, gdje čistoća. Gdje čistoća, a? S desne strane imamo mjesto da parkiramo. Gdje su bili kod nje ili? Sad imamo kod nje. Ma da, kupe kante. Baš su kod nade. Ujeb. Valjda neće nada da me izotvara, mati. Ne, ne znam. Sine, be, gdje ćeš ti bicucle? Alo? Kako ćemo duđe ovdje ljubiti, brat? Momci, ja imam malo da, a? Izmesti se. Ovo je neće završiti to zdravko. Ti oliko flaša ljubi te, bro. Nemojte! Tu neko živi! Nemojte, jel ovdje popust na reklamaciju i za Marka ovo kad su bili? Za Marka ovo kad su došli vamo da se vrate tu i to. Pa to je moja mama. To mu je Keva, vrate, od tetke. Jes, Keva! Je li ovo, mislim, njeno? Taj prozor i na pol. Aha. Ona dalje ne ide. Evo je nada, izlaz. Gdje? Gdje si? Evo! Došao je Filip i ja. Gdje si? Dođi da te vidimo. Što? Što? A 4 dana mi obećao. 4 dana, odbećao. Nado, ja bih volio samo da vam pružim ruku i možemo da idemo. Kako? Ja sam ovdje prijavljen od 95. godine. Imam stanarska prava, imam sve. Nado, da li mogu samo da vam pružim ruku i idem? Dalje te upozna, čovjek, idemo. Hej. Mordo smo rođaci. Mordo da je rođak. Nećeš da upoznaš rođak. Ja sam put prevalio. Ja sam put prevalio da dođem, samo vas da upoznam. Sad si došao da tu... Evo! Mama! Vole, mislim, ne što je. Gospodja Nado! Pa izađu da te vidimo, ba. Ide mi neki sporen ulaz u... Da. A?
Nado, samo da vam pružim ruku i ja mogu da idem. A došao sam iz Novog Sada, čak da vas upoznam samo. Rozepiju ga. Peta, Nado. Pa što si ljuta, na koga si ljuta? Filipe, probali smo sve. Koju posluku porat? Znači, ja sam došao, trebao sam sad da zigujem nešto, ali sam došao, ali krivim mi što te tada, da je, samo da je pružim ruku, znači, nećemo ništa da eksplicitno da snimamo, nego samo što to se poznao. Sigurno smo neki rod, porod. 4 dana je bilo sve u polu, sve dogovoreno. Hormoni, ja ste rekao su hormoni, 100%. Pa jes, sigurno. Jel to dizel? Ništa. Filipe, imamo drugu soluciju, rezervnu, uvek imamo nešto u rezervnom sastavu. Šta ćemo? Ićemo po babu. Šta ćemo, kako ćemo? Koga? Po babu, kako se zove za moj, sam redim. Idemo. Remđija, baga. A, kod ove Kasandre, Šakire. Idemo po nju, Šakire na tašta, ovo nam, ne tašta, bre. Prije, svatko. Keva od svetine tetke, dobro? Ebit. Idemo po babu. Ona da vam bude prvi gost. Šta da radim? Da, ozbiljna priča. To mi je bila rezerva. Ozbiljna priča, brate. Idemo, idemo. Kako zali? Daj bre, gdje su ti tablice? E, ovo je ozbiljan. Ovo je, brate, Batmanov auto, nego je Batman postao peder. Pa mi je dao ovaj auto i rekao, brate, vozim ga. Roza Bjuga. Gdje mi je idem sad? Na svemu trebu. Tanado! Molim. Filip Đukić je. Drago mi je, Filipe, izvini. Tata i mama sa... Jeba, nešto se prekidi. Čekaj. No, ona prekidi. Možda je prazna baterija. Moguće, nema što. Osoba koju ste pozvali. E, jeba. Ugasi se. Bravo, a? Bravo, bravo. Reci, gospodine. Teta Nado! Molim. Filip je. Sad sam, samo sam došao, teo sam vam pružim ruku, se upoznamo, ništa više. Da, ali meni niko ne ferma za ništa. Đukiću, oprosti mi, ali ako se skineš da se kupaš, jel možda izađeš? Kako? Bila sam u WC-u. Aha. A treće, pošto moj sin kaže da 20 godina ima ovde prijavu stana... Autorska prava. Pa ne, a šta je uradio vaš sin? Mislim, ja sam teo samo da vas upoznam i da vam pružim ruku. Eto, ali Filipe, ja ne mogu da zovem hitnu pomoć i sad ako prekine telefon mi je prazan, ja nemam ni struje, imam poplavu u kući godinu i po dana. Samo te upozoravam da znam u čemu je poeta. Aha. Znači, ne možeš da mi tamo neko, pet puta da sam ga rodao, ne možeš da mi naređuje. Njegovo vreme, njegov dan, njegovo sve, a mene ko šiša. A šta se desilo, kekoza, kekoza? Šta se desilo? Šta se desilo, pa ste, ja sam mislio da ćemo da snijemo emisiju i to malo da pročekulamo. Pa, znaš šta, ja se dogovaram i pričam srpski, a izgleda morat ću engleski, turski. Pošto mene niko za ništa ne pita, samo naređuje. Ja nikad naređenja nisam trpila, još sam uvek devojčica. Sa 7 dece, 13 rodila i 15, 16 unučića imam. Mašala. I šta hoće Đukić od mene? Ja sam teo da vas upoznam samo da... Ti si drugo, Đukić. Popijemo ratluk neki da, da kao su... Ali moraš da zakažeš to sa mnom. Ja ne znam kad mogu, kad ne mogu. Dobro, ja sam... Samo da vam kažem ja moju verziju. Ja sam dobio uputstva da snijemo emisiju danas, još pre 5 dana. Ja rekao to, upoznaću te Tanadu, da vidimo možda smo nekom rodu, porodu. Jel ti razumeš srpski? Can I speak... Ma ja sam zajebao, imao sam prolep, nisam mogao dođem ranije. Sve, ne, ja ću tek dobiti
Jel vam treba nešto da vam, da vam pozovemo? Ne, ne treba ništa, moj mir, uznemirio me i Miloša ću da prijavim. Nemojte, molim vas, zbog mene. Saslušene, Filipe. Slušam. Daj, moj Đukić Miloš Andrić, jebo ga onaj otac što ga nije dopravio, izvini što lajem. Dobro, imam ja neke falinke, nema veze. Ja lepo pričam. Ali mi trebamo da se držimo zajedno, mi Đukići. Ali saslušaj me, 46 godina sam invalid. Svetsko čudo. I to ne koristim. Znači i dalje sama se izdržavam. Jer njegov jebeni pasulj, izvini što lajem, je doneo noge kao da sam prala. Koji pasulj? A šta? A šta je bilo danas? Danas? Pa kad te ti mene jednom uvrediš, to je za sva vremena. A ja sam mislio da ste se pomirili i to kao... Ne, to je on mislio gibanica. da se E, ode. Možda je crkla bakterija na peđaru. Pa možda. Sedim. Hoćem opet. Ko vidiš? Glupo da kažem da laža, ali me namestila. Namestila te? Sve mi je obećala i odjedno promenila danas totalno drugu priču i drugu temu. I hvala je puno za prvu epizodu što nije učestvovala. Za mene, glupo da kažem, da majka mi je, ali je mrtva za mene. Ja sam mislio da će biti Sveto Trojstvo danas, Đukići, da se skupimo, da popričamo. Da vidimo odakle nam potiču koreni. I odjednom je naša neki razlog, nešto bez veze. A to je jedna stvar. Dobro, nema veze. Loš mi, ti imaš levo. Još dobro. Ti imaš rezonu soluciju. Znači, idemo po babu. Odmah. Filipe, prva pa muška naša epizoda. Brate. Ovo je tvoj debi, brate, mnogo mi je drago zbog tebe, imaš potencijala. Još kad se ja i ti uparimo, brate, Đukić na kvadrat, bit će kvalitetna priča. Kamo li više Đukića? Nada nas ispalila, ali... Imamo rezervnog sastava. Loš mi ne bi bio, loš mi, da, nema rezervnog... Specijalnog gosta imamo. Molim vas, najavite našu gošću. Baba, ajmo! Ajde. Dobar večer. Dobro večer. Dobro večer, da se nazive zdravo. Hvala ti puno što si pristala. Ljubim ruke. Izvolite, sedite. Da gostaš kod nas u komisiji. Kako ste? Dobro, ti? Imaćemo... Kako ste pitao si? Jeste dobro? Dobro, dobro. To je najbitnije. Imate mnogo lepo oči da vam kažem. Sad ćete da... Evo, tri Đukića će priču. Sad ćete da bujaši da popijete. Evo to! Kako govoriš? Prvo se pita tamo. Šta će popio? Šta si otac pio? Voda, sok, nešto. Ne, voda. Pivo nećete. Ne, brate. Evo, izvolite. Otvori mi, Filipe, očitili. H2O sa Švarcvalda stiglo. Samo da, ovako. Hoćemo neku čašu, a? Ne, nema. Može izvuk, to ako. Može. Aj, živjeli, prvo se popise. Živjeli. Srećan, prva emisija. Našem bratu Milošu i Filipu Đukiću, ja sam i ovde... prvoj gošći naše emisije. Ona je izbogla situaciju, tako da imam neka pitanja, ali... Johnny, ne, zamolila... Filipe, to si se upisao. Ne znam, dovoljno srpski. Da. Zamolila me da bude neko iza kamera. Neka dođe Tamir, ona je te neka dođe i bitim kod mene tu. Iza kamera. Ta ne znam, brate, da pričam neka priča. Ne znam sve srpski. Ne znam dobro. Da neko bude iza kamera od njenih. Aha. Ako može, da bi joj preveli. Visim neka dođe. Dobro. Hoćete da pripalite? Ne. Imalo je u bojama. Ne, hvala. U bojama duge. Ne opušio. Okej. Evo prvo da vas pitam, pošto sam se ja sinoć napio kao stoka, da vas pitam, da li imate možda neki lek za mamurluk? Šta je najbolje za mamurluk? Možda znate vi.
Iz iskustva. Ne znam taj. Ne? Ja znam. Šta? Ti znaš, ja ne znam, brate. Od kupusalna voda. Kako se zove, zaboravio sam. Raso. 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 Raso, ja ne znam. Ili, znaš šta ja rekam, uvoti uvjetu mama ruka. Ja nastavim jedno pivo, dva, tri i dođem sebi. Pa ja sam nastavio s pivom, čim sam ustao pa ne znam da udaram, bro. Jedan sam stigao. Evo, bujasina, jedete, bujasi. E, ovo je sve govedina, tako da nemojte da se ovaj, ustručavate, molim vas. Evo, ovo je sve goveđe. Ako hoćete da nabodete, nemamo čačkalicu, ali može... Gospodine Filipe, što si ste u kaki? Kako? Što si se u kaki? Kakio? Jutros, mislim, sinoć. Aha, sinoć. Da izvinite, ja sam se sinoć usro od alkohola, što bi se rekla. Ali sam, stvarno, ali sam se napio i ono, kao... Jeste viši na žurke kao mladi? Jeste imali žurke? Ne, nikad. Nikad žurka, ništa? Ne. Jeste viši na rejv nekad? Niste? Dobro. Ja bi imao jedno pitanje. Ajde. Koliko imate deca? Ja imam 6 ćerke i 6 sina. 12 dece? Da. Znači, fali samo još Boki 13. Mislim, 12. 12 dece? Da. Svaka vam čast. I to iz jednog braka, iz jednog muža? Da. Kako je bilo odgajati 12 dece? Je li teško? Pa, šta trebate, morate. Da li žena treba da bude majka domaćica ili treba da juri karijeru? Kao neki posao, nešto da se tripuje, da bude... Ne razume to na to. A? Razume? Karijera, znači popularnost... Da li treba da ima neki posao ili treba da bude majka, žena? Majka. Treba majka. Da bude. Znate šta je Starleta? Sponzoruša i to, kao... Dubaj. Ne znam. To ti je javna liču, to nešto se picno. Pa klubu. Ne se napumpaju, pa kao... Bogati. Treba to biti ili treba biti domaćica? Džoni bogati. Džoni bogati. Stalo spominje tvoju uzrečicu. A da se si Milo se upisao? Mi. Milo se, što ste se upisao? Jes. Ajde, ne, jedan. Oznakave! Ja se zvinjam, molim vas. Da li možete da kažete koja je tajna uspešnog braka između muškarca i žene? U prevodu, kako ste uspeli toliko dugo da se volite, ti i tvoj muž? Dobro, radimo dobro, svide. Znači, nema ono... Bilo svađe i to, hoće da kažem. Ne. Niste zvocali to, nema ono kljucanje i to. Ne. Nema ono kao na Instagramu lajkuje, pa kao vi, šta radi, što si... Sve dobro, ne. A reci mi, recite mi, jeste vi radili negde nekad? O, ja. Vi? Ne. Pa ništa ni moglo toliko obaveza, toliko dece. Deca, kako da radim ja? Moram da poratim moje dece. Ali moram da... Da radim muža, ja jedem. Jeste. Moram da vas pohvalim, vaša kuća je najčistija u kraju. I održavate... E, jeste, to sam ja video. Svaka čast. Svaka čast, iskreno. Iskreno. Hvala. Koliko puta nedeljno čistite kuću? Ja. Svaki dan. Svaki dan. Svaki dan? Svaki dan ja čistim. Nemoj džoni. Peri tude. Nemoj džoni. Pometa se. Peri tude. Premi. Ja perete sudove ručno ili nožno ili u mašini? Ne, ručno sve. Ručno. To je to, brat. Tebi si sve čisto, kuća cakri. Kupatio, tamo si smobiš i čisto. Sve u fulu. Kako je ova, nije Kasandra, Shakira? Dobro. Kao majka i domaćica, jel slična vama ili nije? Da, poznajka mi je. Sada radim ja, hajde. Pa je li dobra ili nije dobra? A dobro, šta da radim? Može da prođe. Ne može ona da se snađe s toliko dece, niko je ne pomaže. Da, nema plate, nema ništa, kako da živi on? Kako može i on, grota? Ja sam danas saznao, Filipe, nisi ti bio tu još, da je čak
Baba plaća sama struju. Stvarno? Da. Svakam čast. Pa i mađi, i mađi sin. Nema. Imate penziju nešto? Kako, ništa nema. Koje prihode imate? Kako, mislim, izdržavate? Pa radi moj sin. Ovo je mlađi. Da, radi u nema. Pozdrav za njega. Nema. Kako se zove? Samir. Pozdrav Samire. Samire, sa ti. Pozdrav svu tvoju decu. Da su živi i zdravi, i moje tvoje čerke. Moje djeca počalje pomalo da jedem, da pijem. Pone sve, imam djeca, ne lajim. Nema papire. Za sebe nema. Zato plaza puno mi pomoži. Da donesem na čačkale. Dune, ona prtka. Sve mi pomože da kući mi mesila. Hvala puno. Sada da kažem. U kakvom ste odnosu vi sa vašom, se kaže snajper? Sa Shakirom? Da. Jeste u dobrim odnosima, kolegijalnim ili ste onako kao porodica? A kako može i on dobro? Šta da radi? Nema svoju, nema šta da jede. Pa kad donesi da jede, da pije. Jel ona zna da kuva? Jel zna da skuva, na primjer, sočivo? Zna. Ili da skuva ovaj, sataraš ili zna, tako? Zna, zna. Sve, a? Sve zna. To je ovako, baba. Ne, ne može. Hvala, hvala, pune, ne može. Ja, uzmite, pijem, molim vas, ne, da ne bude da mi samo jedemo. Kao ja, da pači. Pijem vas da si noća spiva. šta slušate od muzike, na primjer? Koju vrstu muzike slušate? Ja. Trap, rap, narodnjake, house. Pa ne slušam, samo televizor vidim tu televizor. Muzika kod mene nema. Gleda sve naše klipove, stvarno? Sve naše da. Pesme, po Zale produkciji, da. Zale muzik. Bogat. Koja pesma od ovih ukućana vam se najviše sviđa? Od ukućana iz Kako Zale? Da. Od Zale produkcije. Srpski. Ne, od naših pesma koje si slušao. Pa da. Koja pesma koja vam je omiljena? Koja ti se sviđa, Ukina, moja... To peva on... Svi. Meni je omiljeno njega Vodoelektro. Da, Miloš to peva. I Ukina nije da, vaš. Daj bre. Dručina. Sedi bre. Dobro, Edipo. Sedi pijem. Pipe. Pipe, što si se kakio? Nije, sinu mi se zovemo, bre sine. Bre, Johnny, jedemo mi u bre sine. Gospodine Pipe. Oće da ti dam, ona je drita, oće da ti dam. Šta je to? A crnju, koje oće? Za Johnny. A, devojku. Devojku oće da ti dam. Pa imamo dve. Devojku. A oće da ti dam? Neću. To ste da vas pitam. Evo, sigurno će razgledati neki mladi momci i to. Kakav savjet vi imate da date mladim momcima? Kako da startuju djevojke, kako da ih upoznaju, kako da ih smuvaju. Kako da se zaljube jedno od drugo. Kako je najbolje da muškarac startuje djevojku? Mislim da joj priđe. Upoznaš djevojku i kako da joj kažeš volim te ili kako? Kako da joj obrlati? Da je smuva. Evo, kako sad Johnny, na primjer, da smuva neku djevojku? Pa da. Jel ima neki pristup, treba da baci neku foru, šalu, vic, ili treba da budemo kao, gdje si mala, dođi vamo. A može, Johnny, može. Sve može, Johnny. Sve može. Kako je vaš muž smuvao? Kako vam je prišao? Kako su upoznali? Kako su upoznali i zaljubili? Meet up. Blind date to. Pa ona mi gleda mene, ja. Gledali iz njega? Da. I odmah poljubac? Pa da. Jeste se gledali i to? Odmiravali ste se? Da. Preko ramena. Jel si mu, jel nisi bila pristupača, kako da objasni to? Jeste odmah, jeste odmah dali... Moram, traži prevodilac. Pozovite, molim vas. Zato što je problem u današnjem društvu prilazak muškarca prema ženi. Kako treba muškarac da priđe, a da ne odbije djevojku u start? Ipe, dođete sisa. Kako? Dođi. Imamo smizara, nekako mislim imamo smizara. Ajde, daj, daj, ću biti ovdje. A tu si? A gdje biti, Majko? Ne znam, sad joj reći, šta si je pitao? Aha, pitao sam je, kako treba muškarac da priđe devojci, a da je ne odbije u startu? Kako da smo... Znači, kako da je priđe, a da bude tu, da ne bude ono kao i pali majmune, nego kao naš. Kao hoćeš duete moškli, Lila fru femna sme vid femen mu kun me to. Tako je. Pa to gde? Može. Čiš duet može. Da priča da... Treba da bude zanimljiv, komičan
ili treba ono kao, dođi maco, kavratanca. Da, da dobro, evo ti. Večerka tamo. Tamo je. Tu je, svi su dobro, svi su dobro. Dobro, majko. Nešto se ne slažeš baš sa... sa... znaš s kime? S kime? Sedi. Sa Snajkom. Nešto ne slažeš sa Snajkom, imaš puno razloga, vidio sam. I sve si bila tamo su pravo. Što smo gledali emisiju pre ove. Šta se tu dešava? Zašto one dve njoj ne pomažu? Ko, tjerke? Tako je. Šta da radim ja, brate? Šta da radim ja? Ništa mi ja nemaš. Pričam, pomognit moje mame, ko tako neće. Ja ne možem da sebe, ja ne možem. Ja sam sam. Ja... Nemam niko, sam sam. Jel treba da radi motka ili priča? Jel treba te da pomoći? Nema Nikola, bre. Zakisaš mi? Ometaš mi emisiju. Bole vidi da li smo žretni, bre. Aha, e, da, daj. Daj te bujasu. Daj jedno ovo, brate moji. Da, ba bujasu, Filip. Te Buljoš imao 100.000 devoka, ti njemu kažeš. Kruti, bre, ima veze, kruti. Sve to dobro, sve to dobro. Ooo, kakav džentlmen. Kakav džentlmen. Kakav konobar, reci. Kao što znate, pivo se ne otvara sa otvarača, nego zubima. Za fri. Nemoj zubima, jo. Živeli. Kaki su mladi danas? Da li su isti pre 34 godine ili su drugačiji danas? Kaki su mladi danas? Čuš jedan čitaš, jedan mamir čitaš, a para ne zatreba dvijete. Pre para 30. Da li su bolji ili gori? Kaže, znači, bolji su bili ljudi pre 30 godina. Da, a sad nema ljudi. Nema? Ne. Zbog čega? Znate možda koji je razlog? To znam ja, nema za nas. Nema poštovanja. Nema poštovanje, nema kako treba, dobro. Sad nema. Nikog. Već je dosta da idu u školu, pa da, ništa. Sad nema. Ništa? Ništa nema. Hey, propali smo. Gde nam ide omladina? Svi na kompjuterima, na internetima. Jer mi je bogati. Na sajtovima i ostalo. Je li to? To je to, brate. Čim nema jedan dan internet, jer bude frka u vašoj kući. Kako? Čim jedan dan iz kuće internet. Da. Jer bude frka. Pa da. Naviklamo se. Da ti gledamo. Svak stari kad nema internet je frka, kamoli omladina. Zašto omladina danas ne čita knjige? Znam ja, brate. Gledaj, gledaj, to znam ja. A gledaj ove sisate ribe i to na Instagramima i neće da čitaju knjige. Umjesto čitaju Dostojevskog, Anu Kareninu, što se bacilo pod voz i to. Zašto? Jer im je draže da bleja vamo i da gledaju kao neke klipove i to. I to je moje crke, neka dođi. Evo, Sratko, bujasi. Idi. Opa. Gospodine, Pepe. Kakas ti domaći mrači. Pa je, Buljoš. Buljoš te napravio. Evo, stišta u gacom. Ti znaš. Ne vezi, to je, brate, i kompliment. Pa do. Čika, Filip. Šta? Kako čika, Filip? Nije mogo tako. Se... Što najgore, jesam čika. Čiko? E, imam tri ribice, brate. Ja imam tu, ne, pet ribice. Ja imam imaš jednu višak za njega. Ja imam devoj. Imam makor i moje. Imaš devoj, pa. Da. A idi uzmi, brate. Move, Ivan. Jezmija. To si noć uspijela. Bogati, bogati. Šta? Stalo govori. Bogati. Bogati. Tvoj uzrači stalo govori. Da, to ga. Da. Vi ste vrlo popularni postali ovaj putem mojih klipova iz Kafe Zala. Kako se nosite sa tim, sa tom popularnošću? Jel vas pozdravljaju ljudi, traže se slika? Kad odeš u grad, ne? Šta kažu? Postavite. Pa sve dobro priča, nadmija. Jel se slikaju s vama? Da. Dozvolite to. Lepa vam je ova narukvica, to od nekog značaja ili kako? Mm-hmm. Kome je dao, to jeste sami kupili ste dobili kao poklon? Pa da. Poklonili ste sami. Kome je to poklonio, molim vas? Moja čerka. Čerka.
Jel bio neki povod, rođendan, 8. mart, nova godina? Ne. Ovako, e, to se ceni. Kada neko nešto pokloni, a nije neki dan. Mislim, dan za... Svatam. Jel te, za žene. Šta treba kad se dvoje ljudi, kad uđu u vezu? Šta treba muškarac da priušti ženi? Treba da izdržava, da zasmejava, da donosi kintu, da... Oto sve. Traži žena sve. Traži ljubav, traži. Poklon. Je, traži pažnju. Pažnju, upravo to. Sve traži žena. Šta je po vama pažnja? Kako treba da se održava muško-ženski odnos? Može. Translate. Obet, čiš duhet mo rujt, e gruja dhe burë një një tjetërin për me dashte, qysh duhet? Ska ti që unë e të znam që atë e. Nesë. Nesë. Kako treba da se održava? Da li je bitna ljubav ili poštovanje? Poštovanje. U braku. Poštovanje? Da. E, to mladi danas nemaju. Da. Pa nemaju. Poštovanje, brate. To samo kaže, ma nisi moja više. E, pa da. Ili obratno. Ili obrnuto. Obrnuto. Je li imate neku tetovažu možda? Da li ste razmišljali nekada da se istetovira? Ne. Šta mislite o tome? Evo, ja sam primjer ceo istetoviran. Je li se to vama sviđa ili vam se ne sviđa? Ne sviđa? Ne, ne, ne. evo, na primjer, ja dođem ovako ceo istetoviran, šta biste vi pomislili da mene vidite? Je li ovo neka budala neki, o? Ne, ili kao... ja ne kažem to, brate. U dole neko, dobro. Svako ima svoje. Pa da. Što voli. Da li biste pristali možda da se istetovirate nekad nešto, da uradite neko ime, datum, ne. Citat? Ne. Sklonio. A koja vam je omiljena pesma od Miloša? A? Koja vam je omiljena pesma njegova? Influencer, pod elektro... Koju voliš moju pesmu, pita? Koju? Ona, što pevaš. Imam četiri, koja? Pa spitam. I pesmu. Priđi bliže, vodo, elektro, koja? To za vodo što... Voda elektro. Voda elektro. Meni je voda elektro način pesmu. Ej, ne, ja. Jel jeste? Voda češme. E, što pevaš za vode, za češme. Tu je za popraku, za vas. Za češme, za voda. Jeste razmišljali nekada da budete pjevačice ili nešto u tom smeru, da budete estradna ličnost? Gdje ona stigla pored toga? Ne, brate. Obro je ono je već sad javna ličnost. Mislim, to jeste, to gdje jeste. God da se pojavi, ljudi će da je prepoznaju. Da. Da li ste nekad razmišljali da se upustite... Pusti još jedna piksla. U te vode. Piksla? Isprazni ovo sve. Pa vidi, Fipe, kako vas ti je sam auto? Što? Što ste, neko vam krade auto. Ko bi krade auto? To je auto. Zajebaj me, ko krade auto? Kradem ti kola ispred kuće. Zove, pa nemoj me spredom bio. To je to. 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 Odavno. Idi zove Majo. Idi zove Majo, Johnny. Mama rekao ti ću. Gdje? Ja se izvinjam. Johnny me... Zovi Maja nekada. Johnny me izmaleriso. Zovi Maju nekada. E, ja da vas pitam, da li... jeste nekad rešavali ukrštene reči? Ne. Ne znam šta je to, imam ja. Ne znam šta je to, brate. Ja čitate novine? Ne, brate, ja nemam, brate, školu. Ne znam ništa. Imam ja specijalno pitanje, ako može. Da li je Dule jajara? Kako? Znači, glavni odgovor... Vipe, mamu, da vam tako se spet. Mnogi pišu komentare da vas pitamo da li je Dule jajara. Znate šta je jajara? Prevedio je li? To je to. Za duša napitaj. Oš Dule njeri mir, a njeri keč. Sisa. Kao moje tim Dule. Ona mi pomogli, hvala puno, majko. Budi dobro za mene. I prska, i svi. Sve. Pita narod za ove hiltije što su nestale. To, da li se saznalo nešto o tome? Da li... Ja ne znam ništa. Vala, ne znam, majko.
Ne znam, da, znam, ja hoću da prijavim. Prebila bih. Imao sam još jedno pitanje. Ali sad će Filip prvo. Kako treba vaspitati decu? Da li roditelj treba da bude strog ili treba da bude blag? Ne znam da razume ili... Šta? Kaže, po thate, baba dhe nona, qës duhet mu kon, për t'mija, duhet mu kon, kështu i mirë i, mir, i urt, mi mësu qës duhet, a duhet pak mu kon... Da, da, dobro. A duhet ash mu kon pak ma i shtira, qa? E, treba bude strog ili treba bude blag, kada popriču ili treba ono... I strog i dobro. Batina iz raja izašla, što bi se reklo. Mora. E, treba po dupetu da se udara ili ne? Pa da. Malo da. Krivaj svoje. Izvinite, molim, da se mešam ove pečenice tu. Imam dva pitanja. Ajde, Peter, loš mi. Ajde, brate, te učite. Zašto? A nisam dobro, da. Molim te, još malo. Imam četiri prte, sad imam... Nisam dobro, molim. Ali lepo izgledate. Pa da, već nisam to. Recite mi iskreno, moram da vas pitam ovo. Da li je šekira prljava? A zašto? Kad ima usluge? Pa, to ima majko, ima prodicu ovako, prljavo. Sad radim ja, ja ne možem ništa da pomoći. Ja pitam svaki dan, čisti, radi... Ne može ona sve sama do duše. Kako ne može sam? Može i on. E može sama sve da odradi. Ima i čerke, pa može i on. E li pomaže čerke? Ne, ništa. Što? Ništa. Gled na TikToku ili tako? A zašto vaš sin? Da. Ide po kartama. Ko? Šta ide po? Vaš sin. Da. Dobio sam snimak, ide po kartama, a ima zaposlenje. Pa ima kad nema, mora da ide. Da jede deca, kako? Ide po kanta da jede deca. Nema. Znači, bori se za decu, ću da kažem. Pa da, kad nema, mora da ide po kante, mora da snađe. Juče smo naišli, što je bilo u prethodnom klipu, sve je zadimljeno. Pa nema, dobro nema, nema škole, nema škole, nema škole. Dobija novi škole, treko je, obećuje. Ko će da donesi? Da ne ponavljamo klipove. Evo, ja ću da organizam sport. Ne, ne, neko je bez... Hoću. A? Neko je bez... Nemaš pored, mala... Evo, ja ću dogaziti pored. Mi smo danas duši, tamo je bila magla. Koliko ste pored? Juče. Koliko ste pored? Pa nemaš ispod 50. Dobar šport. Kako? Jedino polovan. Električni ili onaj smedrevac? Ne, bre, šta su založeni. Ne, da, drva. 50.000. Evo, ja ću to da organizujem za 2 mjeseca, može? Ja ću da vam dostanem šporek. Šta će im letiš šporek? Kuma, kuma će da donesi, na... onaj bisim kuma. Onaj kuma, brate. Kuma. Ne, evo, za 2 mjeseca. Kum je obećao, kum je obećao. Koji kum? Bisim kum. Bisim kum. On je obećao što je 3 mjeseca. Da, da. A, šta je bilo, je, kasni dostava? Dosta kromno guma. Bisim kuma. Ili šta već, ne znam. Dobro, ako besim ispali, ja ću da organizujem spojetru, može? Obećam, ja obećam. Juče da neću. Hvala puno, a besim hoće da donesi. Hvala puno. Evo, ako ne donese... Nemoj sad da otvoriš. Ako ne donese... Nemoj sad da otvoriš, da slegne malo. Da. Ako ne donese besim za 2 mjeseca, ja ću da organizujem, može? Ove. I za 2 mjeseca, gdje? Dobro, evo, za mjesec dana, možda, za mjesec dana, evo. I treba da... Ako ne donesi, hvala, donesi ti. Evo, sklop je dogovor ovdje pred kamerom. A ona besim kaže, ja hoće da pupim. Hvala puno. Dobro, ako on ne bude mogao, ja ću da vam organizujem špojetro. Može? Imamo još jedan dogovor, što je bilo u prošle epizodi, ja ću da ponovim. Ajde, ja ne znam. Nećemo da vam završimo kupatilo. Kod mene? Da, to je bio dogovor. Ako hoćete... Ponavljamo, evo, u drugoj epizodi. Ako hoćete, hvala, brate. Nešto ćemo da rešimo, što možemo. Evo, ako treba da se fizikališe i tu sam. Ne treba uređeno se upoći, treba sanitarije da se postave, neki potičnici. Samo kupati da mora da mestim. Dušan je juče neko da... Ako može, da pomogli neko, pala, ako ne, pala. Evo, glede ovo sve dobri ljudi, pravični. Nešto će nam hvaliti, ali dobro. Kogod može da pomogne, neka pomogne da se završi kupatilo. Da. Ja ću da vidim za mjesec dana, ako besim ne donese šporet, ja ću organizujem šporet. Tako da imat ćete sve uslove.
Da bude oni su odvojeni, Filipe, niste razumeo. Ne, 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 znam. Pa da, pomunimo. Ali ako treba nešto, ja sam tu. Pa da. Eto. Tako da znate, nemojte da se sekirate. Jel znate možda neki vic? Neku... Prevedi. For... A, de naj prol me kao zove? Ne. Ne znate što. Ja sam stara, ne znam ni šta. Jel gledate novogodišnji program, ono kad je na televiziji, pa kao Nova godina, pa kao, jer pusti nešto gledate, ono, pevači i to, ne. Zemancije, ne. Ne, ne. Za Novu godinu. Šta gledate na televiziji? Muziku, gledamo. Pa to je to. Šta za gledate na televiziji najčešće? Volite filmove, neke serije? Pa da. Koji vam je omiljeni film? Turski. Turski? Da. I Gedjelari, ono? Pa da. Bujru. Pa mora da gledamo do sadno kutu, brate. Sad pratite neku seriju, imate nešto što... Što volite? Koja serija vam omiljena? Koji vam je omiljeni kanal, na primjer? Svi Bechtaj Curi. Na televiziji. Kanal. Bechtaj Curi pratiti. Ti? Avo, stavi Bechtaj Curi, kafe zale. Kaže, samo kafe zale. Samo kafe zale? Da, gledamo svaki dan, svaki noć. Brate. E, u to ime, živjeli. Aj. Kako ste vi legenda, jevate, nemo. Pipe, ne pili se. Johnny. Bogat. Bogat. Hoćemo Johnnyu da sredimo neku ribu preko Kinder. Ja imam devojku. Imaš? Da, tamo. Ima devojku. Opa! Djeta, ne? Ima. Ima devojku? Da. Kad će te zaprostiš? Tamo. Moje tamo. Tamara, čekanje me strašno, zamara. Dobro, dobro, prestaj. Ajmo, živjeli, živjeli. E, mnogo mi je drago što ste pristali da budete naš gost u ovoj prvoj emisiji, da podržimo Miloša u njegove priči. Mislite da on ima talenta da bude voditelj, podcaster ili... Prvo... Ja pomenam škola Miloš, ja mješte prvu i prstru i prčao. Sva čobro Miloš. Pr, dobar. Prčaoš mješte da bude voditelj. To je, to je bilo. To, to. Nisam vas pitao koliko imate godina. To? Kad da ide, gdje te pet? 65. 65? Svaka. Šta ste u horoskopu? Šta je horoskop? Ne znam, volim. Kad ste ro... Kad ste rođeni? Kad ste rođeni, koga da? Ne znam, tate, volim. Kako ne znam te ljubite, brat? Ne znam kad je rođen. Koji mjesec? April, maj, jun, jun? Ne znam, brate, vana. Pa ne slavite rođen? Ne. Šta slavite od praznika? Je li ima nešto što ono kao bude neki Tulum party, ovo ono, zebancija? Ne. Nema? Vi ste mogu skromna žena. Obezbeđenje, zatvori, brate. Ajde napoj. E, nemoj da mi krada auto tamo, Johnny reguliši, brate. Nemoj, Johnny. Izbacio sam. Johnny me lagao da mi krade auto, ja izašao tamo u svoj auto. Nije valjda. Pa ko je lud da ukrade roza auto, nije niko lud tako. Imam devojke, imam kaže. Lipe, kada ti hvala. Hvala Bog što ima, Johnny. Eto, viš šta ti baba misli, sve pozdravno. Okej. Je dobar Johnny, recimo. Da. Zmija. Te uvredio nekada. Ne. Lipe, neko te zove. On, dobro. Dobro. Gospodine Filipe. Tako kad da su... Alo, Vijena! Oooo, evo me, brate. Gde si ti? U šovu. Ne, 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 ne. Što se svidiš? Filipe, nemoj da si... Ne, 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 za 10-15 minuta samo završi neki intervju. Ne, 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 da mi je kako, imam... Evo, zbog šećera. Ajde, ljubite, brate, ajde. Hvala, Filipe, nemoj da si ukakiš. Neću, bre. Reci mi, najmlađi sin je kod tebe, tako? I to on sluša, revreda. Da, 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 da. A ostali gde su čerke i sinovi? Ne, preko, brate. Preko? Gde, u koje zemlje? To znam ja, Nemačku. Nemačku? Ili imate neko omiljeno dete i to? Kako? Ja mislim da ovo je najmlađi. Koje vam je omiljeno dete? Koga najviše volite od dece? Po sve deta volim. Sve? Svi. Vidi, komarci počeli. Nije, to je buk. Ali najviše ti je mlađe, najbolje sa tobom, tu je. Pa tar, to sredi da me ne radi. Koliko on ima godina? Ne za djecu i ti. Koliko ima godina? 20.
80. Još se nije ženio. Ovo da podebljamo malo samo. Što? Ima tu boju kože. Ne. Radi non stop. Radi non stop. Svaka mučnost. Pomaže ti. Vire, Pepe, pazi kuste. Volim? Kuste. Dobre, ono krokodil prošlo. Ove, imate nešto da kažete našim fanoj, pratiocima? Pada, majko, za svi. Pozdravi svija. Što da kažem? Što kažem, one armadi, što da kažem? Šta da kažem? Boga. Nikola Savo. Bogati. A nije on? Gdje je on? U Nemačku. Armando u zatvor. Ne. U Nemačku. Drugtama. Majke. Da, da to. A udario ga tramvaj. Kamion. Nije ga udario niko, nego našli mu drogu. Da? I uvatili ga u zatvor. Nije drogu, vutru. Nije u Espasinije. Našli mu vutru policija i... Jeste nekad probali neku drogu, nešto? Ko ja? Nekad. Ja ne znam šta je to, brate, kako mi kažete. Nije ja isto. Ja ne znam šta je to. Da probam, kako pitam bez pa ne znam, pitam, ne znam. Ne, moj da pitaš, kako ne znam šta je to, brate. Dobro, pa ne, skapirao sam da ste vi tradicionalna žena i skromna. Po ome, o čemu smo pričali, vi ste stvarno skromna žena i ovaj, mislim da zaslužujete poštovanje od vašeg muškarca. Ako razumete, ako ne razumete, mislim... A čekaj, ona je vaša čerka, najmlađa. Čija je ona čerka? Ako ti, šta je? A ti malo pre ste rekli... Ona sedi za mene, mi pomogni sve, ona... Ja dobro, ja gledam kako ona je... Pomogni sve on. Čiti, radi kod mene, ona za mene. Nisam mogu da po godinama. Da. On mala po obreda. Jel svi pomažu kao ona ili ne? Ne, samo ona. Samo ona? Da. Od svih? Huje. Da, dobro, ja ne debele, ništa ne radim. Mora kažem debel. Debele. Doći, Filipe. Imao je 12 godina. Stani, ja sam 12 godina išao u školu, išao i nazad, Filipe. I pre toga sam radio. Uje, vod. Svaka čast. Ja sam tek sa 20 nešto počeo da... Ja sam sa 20 nešto dobio od Johnny, mislim, na prvu i rodio sam. Ja sam onda, brate, u zaostatku ozbiljno. Yes. Pa realno, brate. Godine ide, znaš, što si stari sve teže. Zamisli, ja ujutru ustajem, pola šest treba da ustanem. Ja da sam pisao su gaci. A Johnny, beba ovolika kifon. Prvo dete, ono ko ne voli, mislim, dete. Žena ti još prvo pa muško. A on, tu što mi onu kifu dolatim ovako i dobacim napolje. Izađem napolje u 3 ujutru. A ujutru svaki put sam kasio na poslu, svaki put sam imao manju platu. I svaki dan si se... Zaspim u autobusu, ja na okretici. I svaki dan si se ukačio. Ja na okretici. I zove me šef. Gde si? Eko čekaj, kaže, da vidim gde sam. Šefe, bre, polako, bre. Ja kažem, evo sam na okretici tu i tu. Evo na okretici sam. Ajde, ostani tu, dolazim po tebe. Jo. Stalo sam imao manju platu, zbog Johnny. Bilo je nevjerno, dete hao. Ali vredi. Vredi. Do... Čerku nisam osetio, majke. Nije plakala ništa. Ništa, a? Za tebe. Sve obrato. Nema tu pravila. Da li žene trebaju da doje decu ili danas... Dohrana. Ona dohrana... Objasnim. Ili ono, znaš, onaj prah, ono kao meša se. Trebaju da doje decu. Jep, fniz dži, a mi bilje to, malik što mi malo. Ne, da doje. Treba da doje? Da. A zašto današnje majke kupuju te dohrane, mešaju kao daju detetu. Ne da. Pa daju se... Da, to je dobro. Ne potroši. Da se ne potroši. Kako se sviđa ova cigara? Jel ona lepa? Nije. Ne znam ja, to je... Ne, lite. Pa pitam. Nekako dođe ženska. Pa je, da. Evo ovdje imaju neke razne boje. Koja vam ima omiljena boja? Jel imate omiljenu boju neku? Vidim da ste u nekom tigrastom dezenu i to. Ljubitost. Ona je boj se kuća, crn boj kima šumčev. Kuća, dvijer,
Sare, çfarë e ki qef ma të mirë? Cëla boja është ma mirë? Ma mirë u të verës. Kë? Zelena. Zelena? Erima. Zelena! Ooo, oh, bravo. Erima. Nem. Hajde dođi majmun qënë në nosët të. Ne vojë da suës. Evo. Zelena. Zelena. Erima të neku? Da, jedu za sina. Hajde. Ne. Yes. Evo. Zelena. Za sina, a? Da. Pustite, evo, hvala. Hvala. Jel imate neku omiljenu pesmu? Koja je omiljena pesma da se veselite uz tu pesmu? Da igrate i to? Jel imate neku omiljenu pesmu? Da pevamo uživo. Zašto smo se na... Ja ne igram, ne znam. Ne vi da igrate, mi da vam otpevamo koliko možemo ako znam. Ja i Filip. Da pustimo muzičku, e, možemo da pustimo muzičku želju? Možemo samo naše. Ne možemo, a? Ne možemo. Samo naše. Ajde da pustimo od Miloša Vodo Elektro. Jel ste nekad igrali? Ne, ja nisam. Nikad? Ne, ne. Hoćemo sad da igramo malo? Ne. Što? Nećemo. Ne, hvala brate, nek igram ja. Nikad? Jel ste nekad trenirali nešto, neki sport? Koji vam je omiljeni sport? Ne znam ja. Fudbal, tenis, šta volite? Košarku? Skvoš. Kad je bila mala, ne znam. Ko je? Badminton, lastiš. Jeste igrali lastiš kao mali? Lastiš. Aračkinje, baračkinje, ono... Preskačuš. Kozlić i ono. Gdje ste? Stalno je bilo... Ko je bilo? Deca, deca. Ne, za to svaka čast. Ja skidam kapu iskreno. I mlada se udala, verovatno. Žene, brate, bataljuju, brate, porodicu, decu. Pitaj nam s koliko godina se udala. Da. Sa vjetiki poskuje martuje. Trebam zabiti. 13 godina. 15 godina, ako u 15 godina rodila deca. Kakav mi je prsten bio? Jeste dobili vernički prsten? Kakav je bio prsten? No, taki pos. Je lep? Ja sam čuo da je njen bio suprug. Dobar. Dobar, a? Svaka čas. Pokojno je daleko bilo. Što bi rekao, Caleka zemlja. Kupio sam prsten, kupio sam pušku i jedno od to dva bacit ću u reku. Ja sam bacio u reku, ali... Ovaj... Radio, sve, imala si sve. Sve. Je možeš nešto da kažeš o njemu, ako hoćete? Ako hoćete, neće. Ne, ne. Radio je, trudio se, radi, drži, imalo uvek za leba, svaka čas. Za leba je teško sad bez muža. O kako da ništa da radi? Imam sina, imam deca, hvala Bogu. Jel vam pomože sin i deca i unac? Pomože ovaj najmlađi. Ovaj najmlađi ti najviše pomože. Svi pomalu, kad imam i pošari, kad nemam, drži, nema za sebe, nema za me. Ko vam je omiljeni iz kafe Zalea? Jer imate nekog koga mnogo volite? Cijeli još, Majmir in kafe Zale, prvi uve. Svi. Svi? Svi. Dobro za nas. Duša, Prcko. Svi, dobro za nas, hvala puno. Šta sam još teo da vas... Ja ne pričam ništa. Kad vam je rođeno? I pomogli i pala puno za kuć i za sve. Hvala. Biće lepo kad uradimo kupatilo tamo, da imate svoje, oni njihovo, da se odvojite. I jedina molba, one mali da se kupa stalno. Koji bi mali? Lijepo malo će da kupam ja. Danas... Ja, pomažete vi Shakiri oko tih nekih poslova i dece i to? Unuka. Ja? Pomaže? Kako je da pomožem, ja sam stara, on da mi pomože mene. Pa vam pomažu, jel? Ko? On u mene? Unuci, da, samo ona. Samo ona. Kako se zoveš ti? Marijana. Mari? Marijana. Marijana, lepo ime. Znači, Marijana samo pomaže. Od svih samo Marijana? Da. Pa što to, majku mu? Ej, jebeš, majku. Ona je... Baba je nju odgajala. Vi ste nju odgajali. Pravi i ostalo. I uvijek je bila uz vas. Šta je, ko me tebi su? Obezvučenje, molim vas. Evo nas. Čekaj, volim pištolja. Vidi je lauto samo. Ko je to? Kakav pištolj? Gole, ajde napo. Dobre, Nikola. Hvala. Reci mi... Može da sedim, ne? Ti nije dobro. Dobro. Da odjavljujemo polako. Nećemo više, a?
Doktor, niste ništa klopali? Ne moću, brate. Ne moću, hvala. Ništa, mi ćemo da skratimo u kući. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala puno, stvarno što ste pomogli. Hvala mi iskrenosti. Da, hvala vam. Hvala od vas. Što ste nas ispoštovali za prvu epizodu. Hvala od vas. Hvala moja mami što mi ispalila. Više mi nije mama. Boga ti. Nemoj te, bro, nemoj to pričati. Cika Fipe. Govori na pusti iskren. Možda neki trenutni nešto, pusti. Nemoj... Keva je keva, brate. Ali ja sam jedini pomog od svih sinova. Moram ne, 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 znam. Kuća kad je zgorela pre 14 godina, Filipe. I zgorela i komšija kuća. Do ne, koji je tuži godina, budala. Komšija nju tuži? Da, kao pa. Zbog muzike ili što? Ti si zapalila, zbog tebe mi zgorela kuća, zajednica. A ko je zapalio? Ona nije bila tu, neko je bacio pikavac. Ona je imala džubre. Stvarno? Na mene neko to uradi. Ujebote, ne znam to. I on tuži Nadu godinama. Nada godinama ne vidjela suđenje. Katastrofa. Ja sam je pomogao tad za krov. Pa oko 3000 eura. Sam ja uzeo kredit. Da završim tu kuću. Krov. Krov. Samo da je nekisne. Niko od nas sedmoro. Osim mene, nije dao dinara. Posle toga, posle 13 godina, 12, sam upoznao nju u produkciji, jel tako? I rešena je kuća. I opet je napravila šta? Ali to je njen život. Meni je bilo došlo jednostavno da je smestim u udaru ili da porušim bagerom sve. Što mogu da uradim ovako. Dok je ona udari, ja dovedem bager, ovo je moje, tu sam prijeram dvijer. A već po sin? Od 95. godine sve slavljam. Nisam teo to. Ja bi je tu ubio. Psihički, ne ja, ona bi sama sebe ubila. U ludnici. Ipak me ona rodila. Ali gdje su ostala braća i sestre? Ali nemoj ti gledaš druge, brate. Ti gledaš sebe i nju. Još da me neki prosila tu za neke pare. On meni duguje. A dobro, ne, okej, okay, sve, kapiram sve, celu situaciju, ali ipak ti je keva, maturi, šta god, gde god, ipak ti je keva, a? Jeste, zato sam tako odlučio. Želimo da se odjavimo. Hvala ti puno što si postao sa nama. Što ste bili gost i što ste pomogli. Eto, Milošu, da... Želimo puno. Hvala puno. Što se tiče šporeta, ako besim... ne donese za mjesec dana, ja sam tu, ja ću vam doneti šporet, loš mi će završiti kupatilo i produkcija cela, tako hvala, da... Hvala, hvala Marko, hvala. Da pozdravimo... Izvinite ako smo se iscimali, sad je već i kasno, 7:15. Hoćemo da pozdravimo svu publiku. Da. Hvala vam puno. Ljudi, lajkujte, šerujte, pretplatite se na naš kanal, imamo dosta novih emisija, bit će još novih emisija. Hvala vam puno ko se preplaćuje na kanal, hvala vam svima na gledanosti. Vidimo u sljedećim klipovima da ste nam živi i zdravi. Bogati. Hvala. Pipe.